Poznato je, gospodine Ćiriću, da je Privredni sud u Nišu priznao potraživanja radnika, dela radnika kompanija Hamura 1. maj. Vi ste u ovom periodu obradili te podatke i evo koliko danas oni će biti dostavljeni na nadležnu adresu, odnosno adresu Fonda solidarnosti. Danas će i lično biti predati zahtevi za sve radnike kojima je Privredni sud naknadno na dopunskom ročištu 28. marta ove godine priznao potraživanje. Znači, zahtevi će biti predati od strane predsednika sindikalne organizacije Ahamura u stečaju. S obzirom da se ovih dana čuju razne dezinformacije i kolaju razne priče po gradu da radnicima čiji su zahtevi dostavljeni Fondu solidarnosti neće biti isplaćene navodno 9 minimalne zarade iz razloga što su i ti radnici primili, odnosno ostvarili pravo na socijalni program. Međutim, nije to tačno. Svim radnicima čiji su zahtevi dostavljeni Fondu solidarnosti biće normalno isplaćeno 9 minimalnih zarada, odnosno srazmerno vremenu provedeno na radu. Koliko radnika će ostvariti ovo pravo? Preko 1300 radnika će ostvariti pravo na 9 minimalnih zarada i tokom naredne nedelje preko vašeg medija direktor fonda Jablan Obradović obratit će se zaposlenima Ahamure i ja lično mislim da će biti tada otklonjene sve nedoumice i dezinformacije koje kruže gradom. A koliko radnika sada je naknadno ostvarilo pravo? Naknadno je ostvarilo 20 radnika i mi se nadamo, prema rečima direktora fonda, da nakon formiranja vlade on će se obratiti vladi za rebalansom plana Fonda solidarnosti, s obzirom da je Fond solidarnosti budžetska organizacija, da oni nemaju sopstvena sredstva, da se sredstva uplaćuju iz budžeta Republike Srbije i prema njegovim rečima, sigurno će to on potvrditi i naredne nedelje, očekuje se isplata krajem juna ove godine.